Veliki pozdrav svima. Danas je 18.11.2023. godina. Negde oko, čekajmo, 8.56 ujutru. Eto, u selu Skrnica pada prvi sneg. Celu noć je duvao neki jači vetar. Evo ga i Roki gore, vidite, on se raduje snegu. Ja ne baš, dobro. Juče je padala kiša, to je jaka kiša. Posle je prestala. Celu noć je duvao toliko jak vetar, nije moglo da se spava. A sada, od jutra je krenuo i sneg, eto. Sve se zabelelo. Slušao sam na televiziji, na televiziji nije vidno. Najavljuju veći sneg. Ne znam, ja se nadam da ga neće biti. Ali, mnogo je hladno. Mnogo je hladno. Temperatura mislim da je minus 2-3 možda čak. Nisam pogledao dole na termometru. Mislim da se tako zvaš termometar. Nije bitno to. Ali, eto, u selu Skrnica, ljudi moji, pao prvi sneg. Hladno je, ne znam koliko mi čujete od vetra. Zaboravio sam da priključim mikrofon od slušalica. Nadam se da me čujete. Ali eto, kao što vidite, pada sneg, selu Skrnica. Nije to neki jaki sneg. Ali ako pada dosta vremena ovako, ja mislim da će da se... da bude veći. Tako da, eto, ne znam sad kako je drugde, ali eto, kod nas pada u najveće sneg. Kako je hladno, ljudi, ne mogu da vam opišem. Izvinjam se, ali toliko mi je hladno, ne znam šta da kažem. To je bilo to od ovog videa. Ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se na moj drugi kanal, Bojan Boki Stojanov, i na ovaj Bojan Stojanov Skrvenica. Pošto ovaj video ne ide na kanal Bojan Boki Stojanov, nego na kanal Bojan Stojanov Skrvenica. A možda ćemo i ovamo da ide, ko će nam ne znati. Odlučit ćemo, ima vremena. Hvala vam na gledanju i veliki pozdrav iz snežnog sela Skrvenice.